Čak i stani, pregorela mu ringle, pa pregorela ti ringla, znači, pregorela ringlet, pregorela ringla, prijatelju, prijatelju, pregorela ringlet, pa tako je, znači, desće vapa, konobar, šta pije kafana, ja plaćam za sve, postao sam neko, igram s odine, good game, star, good game, i kad izgubim i kad dobijem, uvijek je good game, to smo se složili, i šta sad, čak i stani, ovo ide ovde, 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 i ovo ide ovde, ajde opet isto, uđemo isto varijantu. Dođi, dođi. Tako je, i sad F4, ajde F4, i dobro, i sad SD2, ne, pa naravno, ovo znam do 90-og, da čekaj, stani to, i ovo smo se složili, dobro, opiči nekom gambit je, pa vidiš da igram gambit je, klasi su sajđija, tako mi treba kad je kupio šleper plavi, tako mi treba kad je kupio šleper, za neče, plavih lopatice gantica, et. A koje su moje lopatice gantice? Pa crvene, pa nisu modi, pa nisu modi, sunce ti poljubim rock'n'roll za kućni savjet. Ne sam na rock'n'roll za kućni savjet. Možda i smijem, et. Ajde saznamo rock'n'roll, et. Deset će vapa, je. Pazi, deset će vapa, zemljač. Ajde, odigraje šest, odigraje šest. Traj mi za novinu, odigraje šest. Odigraje šest, molim te. Odigraje šest, sunce ti poljubim. Pivo! Pa što mi si je šest, sunce ti poljubim? Odigraje šest da te demontiram. E, sad ću da te vodim na more. Vodit ću te, baba mu izgubila. Dobro, ćuš ti mu jednu žvakicu, et. Pa naravno, visimo ovde, et. Naravno, prijatelj, da visim ovde ko lustere. Zato ću jednu bananicu da ti ja udarim ovde jednu bananicu. Jednu krem bananicu, prijatelju, ćeš da dobiješ od mene odavde. Dobro? Sajđi je došla kao, gde si zemljače? Ej, zemljače za volanom, samo teraj desnom stranom. Pivo, skupite bananic. Moramo, oće tu da mi svirne, oće tu da mi svirne. Čekaj, da mi udarim bananicu. Čekaj da mi udarim jednu bananicu. Izvini, mogu da mi udarim jednu bananicu, molim? Meni da biš uplate, bam, pade plafonjerka. Znaš kako se kaže, prijatelju, ovdje će samo plafon da te spasi. Čekaj, daj prijatelju, da promenimo i tu ću da stanem. Ne, čekaj, stani, ovo mi ne radi. Kako da proradi, pa zaposli se, zemljače, zaposli se. Zaposli se, losteri, losteri. Grčiće Milenka, prvi deo sunca ti poljubim. Vidi kako loš lovac, brate, udara u drvo je. Vidi, prijatelju, kako loš lovac udara u drvo. Ću ti mora se pravacim. Ako ga pobediš, dešće napore. Ako ga pobedim, kako da ga pobedim, sunce ti poljubim. Ću ti, čekaj, stani, mora da protrljam, čekaj, stani, mora da trljam. Trljam, sve se puši, trljam. Vidiš da trljam, znači, moram da trljam. Čekaj, stani, tu sa idejom možda znaš da prebacivke i tako dalje. Ako ga pobediš, Dejane, dešće vapa. Ko plaće dešće vapa? Daj da vidimo ko je taj koji je ponudio dešće vapa. Čekaj, stani, mora da se trlja sunce ti polje. Prvo potrebe, prvo trljati. Više stotina hiljada puta. Ćo ti? Dođi mi intermajstvo. Sad si našo da sviraš. Sad si našo da sviraš. Kad ja moram ovde da radim, kad se borim ovde, sad si našo da sviraš. Čekaj, stani, opa, Svirko, Mirko i Slavko. Ili tu, pa tamo, pa finta telom onamo. Čekaj. O, mali je žedan je, nek mi nosić pocrveni, nek mi nosić pocrveni. Čekaj, stani ovaj ovdje, čuti, svira deki ili radi prepodne. Čekaj, stani, vidiš da radi, svaki dan, po ceo dan. Vidiš da radim, zemljače, vidiš da radim, zemljače, kao omanji drakstor, sunce ti poljubim, radim. Čekaj, stani, tu da mu svirnem tamo, pa finti telom ovamo, a? Čekaj, stani, prijatelju, da mu ja svirnem jedan kako me Bog dao da mu svirnem jedan. Dobro, čekaj, stani, upravo za vodovod, upravo za vodovod. Molim, ko je ponudio dešće vapa? Ljudi, ko je, čujem da je tamo neko nudi dešće vapa? Daj 20. Kaka, pa finta je. Pa finta šuta je. Finta šuta, zemljače. Tako je, prijatelju. Grči se, ću ti? Promijenimo neko drvce. Tako je, prijatelju. Grči se, intermajstore. Gde si lepi, kako ide? Pa ide lepo. Gde ti kaže, deki, ostala zver je. Ostala zver, sunce ti poljubim. Dobroveče, neko reče. Molim, meni dobiš platice. Čekaj, stani da ga malo fintira me. Čekaj, stani, moram da malo padne finta tela me. Kad te zovu, javi se slobodno, dogovoreno. Nudim ja 15 vapa. Juju, čovek nudi. Juju, čovek nudi 15 vapa. Čekaj, stani, drži vodu, hmajstir i odavljati. Ko razbije prozore? Sad ćemo da saznamo. Ostala zver na D5. Za mene niko drvce. Ostala, prijatelju, zver na D5. Te ja dovatim, napod ješće vapa, minimum, daj mi 20. Čekaj, stani, drži vodu dok majstori odu, ću ti? Moram da ga fintiram nekako, što nisam tu stavio u nekim pozicijama da izjedem ovdje.
Joj, da promenimo neko drvo, prijatelju. Dođi kod nekije. Dođi kod nekija. Na po 10 će lapa. Daj prijatelj da promenimo neko drvo. Molim te. Pa levico, pa desna. Za meni neko drvce. Sad će promenimo neko drvo. Menjamo drva na moj način, prijatelju. Menjamo drva. Juj, ode na vrate. Ode na vrate, Milanče. Milanče iz Gornjeg Milanovca. Prijatelju, ovo ti je Milanče iz Gornjeg Milanovca. Čekaj, stani, drži vodu, dobro. Dođi, da ti uzme meru. Veruj meni, star me, op. Tako te ludo volim, ali reči dve. Ovo će da bude kec u Nišu, na neki način. Neće, izvini, šalio sam se. Oprosti, izvini, pa šalio sam se. Dođi, da ti uzme meru. Ne mogu da ga isfintiram ovde. Da li mogu da ga isfintiram nekako? Ajde saznamo, da li prijatelju mogu nekako da te isfintiram? Ajde saznamo da li mogu da te isfintiram? Da li mogu da te matiram? Mnogo brzo, da li mogu da te matiram? Ju. Čekaj, stani da Danica izađe sa šahom. Čekaj, stani da Dana izađe sa šahom, prijatelju. Mu svirni mu DNA, ćuti, još jedan mu svirni. Ćuti, još jedan. Mora primiš, još jedan će da primiš. Prijatelju, šah, još jedan odavde. Ćuti, još jedan odavde. Ćuti, dođi. Tako je, prijatelju, nisam vidio, ćuti. Moram malo da ga fintiram nekako, moram malo da mu prodam neku fintu telom, dup, sad suvate za tikvu, tikvice, punjene paprike, lusteri, mate peta, dobro, izviniš, alesas, one mali štjere, bre, dođi kod nekaj, pivam.